I ciao svima ljudi, i danas ćemo da igramo jednu igricu koja se zove Identity Fraud. I kao ljudi govore da ova igrica strašna, mislim ja sam igrala ovu igricu par puta i iskreno uplašila sam se par puta, ono kao u ovoj igrici onako kao trebate se, ne znam, neki onako crni čovjek se pojavi, kao uplaši vas i vi ne znate kad će se pojavi i sve to. Tako da po meni onako, nekad onako me baš uplaši, onako kad se nijotkud pojavi to crno stvorenje, čovjek šta god. I on također može da se kao fazono pretvara, na primjer, u mene, na primjer, da bude moj avatar. I onda tako da juri druge, eto, da ih ubije, otkud znam. Tako da, eto, danas ćemo da igramo tu igricu, čisto onako da vidimo da ću da se ja uplašim, pošto budem li se uplašila, teško će biti, totalno, nemojte. Jao i bjelo, jao. Šta si to upravo sad ne čula? Već se plašim. Inače, malo sam pojačala zvuk kako bi vi onako čuli ove čudne zvukove. Tako da, sad sam onako samo šetam dok se ovo čudovište nijotkud ne pojavi ili šta. Već nemam pojma ni ja šta radim. Okej, onako trebate gledati zato što on može bilo koje sekunde se samo onako pojaviti tamo negde. Tako da, to ću paziti. Iskreno, po meni je najzanimljivije kad nađemo gledalo, ne znam zašto. Okej, nema nikoga, ide ja ću vamo. Inače, kao poenta da nađete neka vrata ili kao, ne znam, nija neki ograd, nemam pojma, nisam dugo igrala i kao tu trebate nešto da otključate i onda kad to otključate, onda tu prolazite, ali tu je... Taj deo je meni iskreno strašan, znači, brate, ne znam, jako mi je strašan taj deo. Ok, za sad se ništa posebno nije desilo, onako kao, ništa strašno i to, ali dobro. Kao, mislim, možda se to, ne znam, čudovište upravo sad pojavi, onako iza mene, napravi neki zvuk. Ali dobro, za sada se ništa nije desilo, tako da... Sada samo gubim vrijeme u ovoj igrici. A dobro, nema veze. Čekat ću, bit ću... A! Ste ga vidjeli, brate? Tamo je, idem kod njega, hoću da me uplaši. I sad on kao beži od mene. A! Ne znam više na koju stranu idem. Sad sam ga vidjela vamo i onda sam ga tata vidjela ta... Okej, čekaj. Gdje je sada otišao, joj, ali mogli ste da ga vidite, znači, bukvalno je onako virao od tamo, okej, dobro, ovdje je negde, znamo za sada. Odseče me, bre, taj zvuk, joj, bože, sad će da mi bude neki onako jumpscare, ono. Pošto ova igrica, da, stavlja te jumpscare-ove, tako da... Dobro. Ajde, brate, znači, želim samo da se uplašim, makar jednom u video, dobro, već sam se uplašila, ali hoću ono... Baš da se uplašim, kako da kažem, tako da, ajde, gdje si, brate, gdje si pobegao, sine moj, dolazi, mamo, vrati se kod mene. Dođi malo da me uplašiš i ništa ti posebno ne tražim, neću samo da me uplašiš, ajde. Ajde, sine moj, dođi da me uplašiš, gdje si, nemoj se kriti. Nemoj da se kriješ od mene, pa vrati, ja trebam da se krijem od tebe, a ne da te nalazim, a ne ti od mene da se kriješ, ali dobro. Okej, hoću naći to gledalo, znači, znate kako je creepy, ono, kad vidite sebe u gledalo, kao onako, prolazite, samo vidite, kao vaš avatar i to, ono. Joj, ovo igrice je onako kao, ne biste trebali da idete sa ljudima ili da dopustite da vas neko prati. Pošto, znate, može da se desi da je ovo čudovište se pretvara kao da to su... Brate, pa ja idem samo u krugove, pa gdje je ovo čudovište? Ajde, uplaši me, makar jedno me u... A! Ne znam da li ste ga vidjeli, ali tamo je bio. Okej, tamo je bio. Okej, ovdje nigde nije.
A daj, čoveče, vidjela sam te par puta, aj se samo pojavi iza mene, brate, to je sve što ti tražim, moći samo da se pojaviš iza mene i to je to, da me jumpscare-oš, to je to. Ne tražim više ništa, ona kao... Ajde prvo da nađem neku osobu, pošto ono kao... Možda taj neko je zapravo to čudovište, ali dobro. Ajde, brate, gdje si, nemoj se krit. Dolazi vamo, dođi, pozivam te na kaficu. Pozivam te na crnu kafu, eto, na crnu kafu. Pozivam te na crnu kafu, doći na crnu kafu, crna je ko ti, ima malo onako... dve crne tačkice, ko ti? Okej, čekaj, gdje? Eno, tamo neki kvarci, ne, brate, niko neću shvatiti, zašto su ovi kvarci? Kao, možda mi napišu u komentarima ako znate. Zašto služu ovi kvarci? Kao, su to neki kvarci gdje... Osjeća me, laki bre, pa ti si me jumpscare-ova. Inače, evo ga, moj papagaj, stigo je. Stigo je on da se usnimi. Mislim, niste ga još vidjeli, ali dobro. Tako da, laki, ti samo ćuti, nemoj ti da me jumpscare-oviš. Treba ovo čudovište da me jumpscare-oje, da. On treba da me jumpscare-oje, a ne ti. Brate, pa ja ne znam, meni dosadno ovo. Kao, ajde više, samo skoči na mene, nije toliko teško. Gdje si da? Okej, ne znam, gdje je, briga me, gdje je? Aaaa, gdje je? Plače mi se od nervoze. Da, od nervoze mi se plače. Bara da nađem te kapili, šta veđem. Ajde, liku, pojavi se. Nije to toliko teško da se pojaviš i da me skeruješ. Ajde. A barem neku osobu da nađem, da bude barem zanimljiviji. Glavi što su se raspisali u chatu. Joj bože. A ako otvorim chat, onda mi nema vraćanja. Onda neću moći da ga zatvorim, tako da neću ja da ga otvaram. Pošto mene veoma puno nervira kad mi chat tu stoji. Ali dobro. Ok. Više ne kapiram point ove igre. Prosto... Nema ga nigde, kod je onako nestao, joj su skoro sva ista mesta, kao... Ajde, bok te, barem nešto zanimljivo da se desi. A ja neću da gledam iza sebe, pošto će onda dođe iza mene i onda će me uplašiti kad je iza mene. Tako da... Ok, tako da ja više neću da gledam iza mene. To ono? Šta je ono? Eno nešto tamo. Eno nešto sam našla. Otkrila sam nešto. Što se od... Što se učulo? Neku crku. Što se od sve ovako postalo mračno? Zašto je sve mračno? Zašto? Ovdje mi je ono... Dugmenci. Oj, bože... Ok, znači trebam da odem tamo, ljudi, moram tamo da odem. Čekaj da nađem put, nemoj, molim te sada da me ubiješ, znači, ko Boga te molim. A zašto je sad sve ovako mračno? Zašto? Ok, nemoj me ubiti. Hoću da nađem svoj put do tamo. Ona vrata i nekako da ih otključam, ne znam ni ja kako da ih otključam. Valjda kliknem ono crveno dugme, kliknem ga i šta već, i onda će se nešto desiti, nemam pojma. Tako da, ajde ja prvo da nađem put do tamo. Gdje sada? Pa gdje? Ne, iskupila sam moje vratanca. Ne, nisam, evo su vamo. Evo su, naš sam. Daj, vrate, možete malo ovo da osvetljate. Šta ste ovako umračili? Ok. Ok. Ok, ok. Sada da bi trebalo nekako... Valjda da kliknemo ovo dugme. Hvalim te, bože, osvetlili ste. Ajde. Ajde, brate. Kako ovo da otključam, ajde. A da držimo se. Ajde. Ključaj se, pa brate, šta sam ovo toliko vremena provjela da bi se ovo ne bi otključilo. Pa to nije fair, pa to nije lijepo. Pa to stvarno nije dobro. I u ovoj igri stvarno niste fair. Joj, sad kad mi se nešto pojavi, pošto i ovdje umeju da se onako... Pojave neka... Čudo... Se otvara? Se otvara? A ne, otvara se.
Zato što je nešto čuo, onako kao da se otvara pa kao ono. Ajde, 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 ajde. A! Ruka tamo. Šta se ovo čuje? Ruka tamo, video sam ga tamo. Daj, prekinite, kakvi su ovo zvukovi. Ruka tamo, ljudi, ajmo kod njega. A vrati se! Dolaz vamo! Ajde, vrati se samo, vrati se ti. Ne gledam ja, ne gledam, ja ne gledam gdje su ti. Samo se ti vrati. Ajde, vrati se, pa vrati, šta se plašiš? Pa neću ti ja ništa, ti samo mene možeš ubiti, a ne mogu ja ništa tebi uradim. Okej. Gledaj, pritiskam ti dugmence. Amore, marš, evo idem, evo sad ću ja dođem kod tebe. Eto, može, doći ja kod tebe. Evo, ne moraš ti da trošiš svoje korake, ja ću da dođem kod tebe. Eto, da smo rešili problem. Ajde, desi, nemoj se kriti sada. Desi, ajde, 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 pojavi se, desi. Desi, srce da mi ubiješ. Okej, ljudi, ja nemam više živaca na ovu igru, znači, smorila me igra. Ja ne znam zašto bi iko ovu igru uopšte igrao, zato što bukvalno ništa se nije desilo. Ovo čudovište se više onako plaši mene nego ja njega, ali dobro, kao... Tako da, eto, meni se iskreno ne sviđa. Ova igra je u prevodu jako mi je dosadna, zato što me nije... Sada tu pustili neki onako tizvuk i kratak, ali dobro. Okej, nebitno, tako da ja se nadam da se sviđa ovaj video, meni... I bio jako dosadno. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite i kliknite ovo crveno dugme. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!